6. maj, Dan ekologa Srbije, danas su zajedno obeležili profesori i đaci Srednje stručne škole Miloš Crnjanski, predstavnici Sekretarijata za zaštitu životne sredine. Budući tehničari za zaštitu životne sredine rešavali su test opšteg znanja iz ekologije, a sa predstavnicima resornog sekretarijata razmenili su iskustvo u pogledu stanja životne sredine u Kikindi i našoj okolini. Nama kao školi i ustanovi, meni kao direktor je zaista zadovoljstvo i čast što na Dan ekologa Srbije možemo da ugostimo ljude iz opštinskog sekretarijata za zaštitu životne sredine i što ćemo mi biti domaćini jedne aktivnosti koja promoviše ekologiju, zdrav život i uopšte zaštitu životne sredine. Ja mislim da smo mi lepša i bolja strana ovog sveta jer smo davno shvatili da smo deo prirode, a ne njeni gospodari. Zbog toga sam ponosna i na moje đake koji već evo 9-10 generacija mi već uređujemo i radimo na širenju te ekološke svesti u Kikindi. Što se Kikinđana tiče, verujem da su Kikinđani i moje iskustvo, da su Kikinđani ekološki osvešćeni, ali da imaju nekih drugih problema, neke probleme materijalne prirode koji ih onako malo čine, u stvari stiče se utisak da nisu ekološki osvešćeni, ali kada se promeni ta nasušna, egzistencijalni problemi kada se razreše, ja mislim da će i Kikinđani biti ponosni na sve što se do sada uradilo i tek što će se uraditi. Predstavnica Sekretarijata za zaštitu životne sredine Maja Pilipović istakla je da su se po drugi put aktivno uključili u obeležavanje Dana ekologa Srbije. Lane su se družili sa osnovcima, a ovog 6. maja odlučili da o neophodnosti zaštite čovekove okoline i prirode porazgovaraju sa učenicima koji se obrazuju za tehničare za zaštitu životne sredine.